Danas je 11.6.2016. godine. Pčelari sa foruma Posa i Brdsko-planinskog okupili su se na Bolanskom jezeru kod gospodina Branka i gospođe Dragice. Danas je prošireni sastanak organizacionog odbora 2016. godine koji će se održati u Nišu 10. septembra, a ovo je uvertira i početak priprema za taj sastanak na kome će biti svi pčelari pa iz Srbije, Makedonije, pa možda i iz nekih drugih država susednih. Današnji dnevni red je doručak lep, ručak još lepši, a za večeru vidjet ćemo šta će biti, da li će ostati nešto i za večeru. A ako, evo Mirjana predlaže da i sutra ostanemo, međutim morat ćemo da pitamo i domaćine šta oni misle o gostima. Izvolite gospodine, neka imamo dokumentovano sve, a Branko će to sve lepo da pripremi i da prezentuje. Ja videla dva prasjeta i ribe, dok one pojedemo ne idemo. Žao mi je što nema domaćice koja je izuzetne napore učinila da nas lepo ugosti, ali imat ćemo prilike da je uslikamo i da pokažemo i njene lepe specijalitete koje ćemo dan koristiti. Evo, ovo je za početak šetnja Bolanskim jezerom, prelepim, danas je i predivan dan. Mi trenutno u čantu imamo i zaruke našeg mladog pčelara sa njegovom curom. Ona čim je došla do godina pčelare, to je gotovo. Ako je ona prste, neka uruči, ako ne... Možemo i to da ovo ekovečimo. Da skidamo neko da zajedimo. O, pazite! Šta je bilo mladiće? Samo ga prste. Gdje prste? Oh, yeah.